Braćo moja, ono što ćete danas da vidite od nas u Minecraftu, vjerujem da nikada niste vidjeli do sad. A šta je to u pitanju, Impe, reci ti nama, Međede jedan. Konjino jedan, jel me slušaš pažnju, a? Slušam, majmune. Ovako, danas ljudi moji pravimo pikex, sad ćete vi reći, pa kao Impe, vi to pravite u svakoj epizodi, nije fair, šta pa tako je, pikex? ja. Ama ne, pravimo ultimativni pikex, ljudi moji, ultimativni. Halo, braćo, dobro ste ga čuli, ovaj pikex, znači, halo, snimao smo razvora. Može iskopat cvijet. Bukvalno je rekao čovjek sve, znači sve je rekao, a ono, pa sad ovo, što ja želim da kažem, jeste da vi lajkujete ovaj video i da ovaj, šta će ljudi dobiti ako lajkuju video, Impe? Dobit će od tebe 50 eura, ja. O, nemoj od mene, od Impe, da, to je to. Znači, lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce i još nešto da kažem. Danas u 12, to jeste sad u 12, mislim, ne znam, uglavnom danas u 12 ide live na Trovu, link je dole prvi u deskripciji, tako da obavezno dođite, ljudi moji. E, Impe, gdje si ti okrenio? Okreni se nešto. To je bilo, to je ovo, pojkud taj cape? Pa što otkud cape, pa od uvijek imam cape, budalo. Pa nisam ja imao Optifine-a, halo ljudi, ubacili smo Optifine u Minecraft, znači pogledajte ovo, pogledajte ovo. Pa to je to, uglavnom mi padine, hoćemo početi. Hoćemo, ja šta nego, e, slušaj me ovako, pošto svi znamo da imaš tipa wooden pickax, stone pickax, iron pickax, ovaj onaj, svaki od tih pickaxa može biti ultimativni. Tako a mi, ako u kojem slučaju ne prikažemo svaki pickax u ovoj epizodi, ljudi moji, vi pišite u komentar da li želite part 2, znači halo, se pišite nešto halo, kratva. Sam da je nešto ja kažem, znači možda namjerno ili sa nekim razlogom nećemo prikazati neke pickaxe iz razloga tog što ovaj video vjerovatno će da laguje. Zato što pa vidjeste sve, neću ništa da pričam, samo gledajte ovaj video, znači samo gledajte ovaj video i uživajte. Prva stvar koju radimo, pravimo šta, pa crafting evo table, ovo. Normalno, halo, pa što ti napravio kad sam ja napravio? Pa nema veze, čekaj, stani, a majmu na konskog stane ovako. Dobro, ja. Ne može, treba nam što je više moguće crafting table-a, što tako da samo redaj. Pa što će ti? Pa što bi treba nam crafting table, a zašto uvijek treba crafting table? Pa znam da treba majmune jedan, ali koristi li jedan ili pet na jednom mjestu isto ti je, šta je? Kad ne napravi još jedan. Bogat, ja sam napravio, slušaj im padne, ja sam već napravio wooden pickaxe. E sad ljudi moji, šta je potrebno, čekaj, pa šta će mi, šta je sad potrebno kako bi mi dobili taj malo jači pickaxe, razumiješ? Ja, gledaj sad, sam da pokažem. Ovaj pickaxe je sad običan, najpokažem. Pa, znači, evo gledajte ovo, ovo je običan pickaxe, znači sad s njim kad srušiš, mislim ako rušiš jedan blok, dobiješ jedan blok, jel tako? Tako je. E sad, pazi ovo im, padi, vidi ovo im pe. Pa mi smo džaba rušili. Vidi ovdje crafting table. Pa nekaš, u dobro je crafting table. E sad, pazi ovo, treba nam impadine 9 cobblestone-a, znači možemo to realno i odavde da uzmimo. Znači ja već imam 7, idemo 8 i evo ga 9. Znači to je to, ja u stvari nije 9, greška. Evo ti majmune kod mene, alo. Kod tebe, jel, pa što sam mi uzeo, mislim cobblestone majmune jedan. Treba i meni, čekaj, moram ja da uzim. E, gledajte sad ovo ljudi, uzmite ovaj cobblestone, razumiješ, i poredate ovako. Šta ste dobili? Zapravo ovaj jedan cobblestone što sam sad uzeo iskopo, nije ni trebao, ali ne veze. Dobili ste peznicu. Međutim, vi ne pravite peznicu, nego stavljate wooden pickax u ovde i dobijate ovu neku knjigu. Kada uzmite knjigu, dobijate ultimate, pazite ovo, ultimate wooden pickax. Šta je majmune, šta si ti da kažeš? A pošao sam ti reći, ali ništa, treba mi još jedan cobblestone, jel imaš slučajno? Slučajno imam, nećeš vjerovat, slučajno imam, ja sam viška iskopo majmune. E, hvala puno, evo, napravio i ja ultimativni wooden pickaxe. E sad, Impe, da se nešto dogovorimo, Međede, jedan, jel pošteno? Slušaj, gledate ova svinja. Ma pusti svinju, majmune. Slušaj, da se nešto dogovorimo, znači samo, jedan kad kopa od nas, znači samo taj kopa, ne kopa ovaj drugi, kontaž. Kopam, kontam. Šta kopam? Ma ljudi, ovo je budala teška, lajkujte video ukoliko niste. E sad, impadine, gdje ćemo mi to da demonstriramo najbolje ljudima? Pa ja, vidiš onu tam planinu, ja bi realno prvo otišao tam, ali sačkaj da ponesemo crafting table, konjino treba nam crafting table. Čekaj, ponijeću onda malo i drveta. Ponijeću onda malo i drveta, sam se nemoj zeznut, Impe, slušaj, nemoj se zeznut.
Što? Pa nemoj crafting table slučajno iskopa, ali nisi iskopao, dobro je, sa onim pikeksom bilo svega. Ja nisam, ne brinim se, pa čuvam ja taj pikeks, ali tamo brda da iskopamo cijelo brdo konjino jedna, hajde šta je sad? Dođe ovamo majmune jedan, znaš, kakva maca, gdje vidi maci, aha, vidi ma, pa što je nema u džungli, a kaj, mislim ne u džungli, u vanili, ljudi moji, ja tražim ovaj u vanili mačku dva dana, ne mogu da je nađem, ali nema, jao, impe. A, što ne? Impe. A, otkud ti? Otkud ti? Ja ovo, tebe pomiješali. Izvin, mi se pomiješali, aha. E, sad im padne, hoćemo ovdje početi. Evo, ja preporučujem da prokopaš otprilike, evo ovaj blok ovdje. Koji blan? A, to je tu. Ovaj, znači, pa, da. Nemoj me udarat, nemoj da me udaraš, udaraš te s ovim pikeksom, neće ti biti dobro. Je spreman? Ljudi moji, jeste spremni. Znači, ja kad iskopam ovaj blok, vi lajkujte video ukoliko niste i lupte taj subscribe. Idemo, 3, 4, sad. Oj! Šta je ovo? Da li ste ikada vidjeli brutalniju stvar u Minecraftu? Pogledajte vi ovu, Impe. Jesi li ti svjestan? Jesi li ti svjestan šta mi sa ovim pikeksom mogli da napravimo u vanili? Aj, ovo druže, pa halo. Pa halo, tunel napravimo, znači druže, ma koji, ma nećemo da pričamo. E sad, šta je majmune? A? Ako je ovakav ultimativni wooden pickaxe, kakav je ultimativni netherite pickaxe? Zamisli to! Zamisli to, ljudi, ja iskreno mislim da bi realno sa tim pickaxom iskopali kompletan Minecraft svijet. Ja da li je to izvodljivo? Možda, hej, halo, pišite vi ljudi dole u komentarima šta mislite, možda da to i pokušamo, ali možda nekad u sljedećim epizodama. Ne, u vanili uglavnom, što ne? Ja, normalno, e sad želim da ti testiraš. Imaš kablestona. Jo, imam koliko treba rok. E, dovoljno da napraviš novi blok koji, ajde, demonstriraj. Halo, čekaj, bon, gdje ti prvo testiraj ovaj pikex, nisi ti testiru. Ja, pa to sam ih htio, čekaj, ajde. Idemo na sredinu, sačkaj da izgledam. Ajde, na sredinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, sredina dođe na koliko, na koliko? Šta ti je, bon? Na koliko dođe sredina, 7, 8. Pa 1, ja od prijelki. Koliko je šerljena? Evo ga, 3, je spreman? Ajde, ja spreman, ljudi, sam ovako. Ajde. Oj! Au! E, Impe! Šta je? Halo, možda bi mogli napraviti takmičenje. Kako? Ko će prije da pronađe dijamante sa ovim pikeksom? Ja mislim da bi to bilo brutalno, a? Ne. A da mi stvarno odemo dole na 11. nivo i da pokušamo, ha? Pa može, što se mene tiče, može, ali to ćemo... Ajde, napravi običan kameni pikeks. Slušaj, pa to, ja sam htio da ti kažem sad, to ćemo da uradimo sa kamenim pikeksom. E sad, Impe, znači pa sad, hoćemo praviti ovaj ultimate stone pikeks. Ne, neka, dole ćemo to napraviti. Prvo da mi odemo na 11. nivo, kontaš ti. Ja, kontam ja tebe, sve ja tebe kontam, ajde. Ajde, idem ja iza tebe, znači ljudi moji, halo, pa Impe, jesmo mi budale? Jesmo, tačno, vidi, možemo i ovako da idemo. Pa ne samo to, majmune, halo. Nego? Pa mogli smo možda i sa onim wooden pikeksom da prokopamo direktno ispod sebe i da dođemo dodali. Uvidi ga iron šone. Jao, pa šta? Aaaa, uzmi, treba će nam. Uzmo, šone, ja ne smijem iskoristiti ovaj wooden pickaxe jer možemo poginuti ako padnemo od ove, jel tako? Jao, bravo, majmune, pa mora neko ovdje i da razmišlja, ne mogu sve ja, razumijete me, braćo moja. Znači, šta čuješ vodu? Čujem ja vodu. Čujem, tu smo. Na 34. smo nivou. Bogat, još samo koliko, 20 i nešto blokova? Još samo 10, ovaj 20. 20, tak. 15. 15, dobro, 10. Pa polako silazimo. Pa, pusti, idemo još 9 blokova. 8, aj, polako, 6, silazimo laganinu. Šta je? Jel mogu ući ovo? Emeralda našo. Jesi vidio, evo sad ćemo ga iskopat s ovim. Znači ovo nikad ne rate u Minecraftu. Pa znam da ne može, razumiješ šta sam ja izvrvirao. Šta je? Pa tu je neđe na ovo. Lavu čujem, šut konjno. Impe, bijaš desno. Na 12. Evo nas na 11. nivoušani. Jesmo li? Jesmo. E sad, hoćemo napraviti ovdje prostore da možemo, razumiješ? Aj, razumijes. Napravimo malo prostora pa da mi možemo lagano, znaš, iskoristiti ovaj ultimativni wooden pickaxe. Može, ja sam za, Rocky, znači nema problema. Ja, dosta dobro što nadne, brate, ajde sad, kopaj. Pa sad, čekaj, budem kopaj. Čekaj, kopat, moram napraviti sad ultimate stone pickaxe. Nemoj, de, prvo iskopaj sa ovim woodenom, pa ćemo onda ultimate. Aha, dobro, izvin, znači, ajde, odavde ćemo. Jel, ajde. Bud tu, nemičice. Tu sam. Au, ja rekao odmah dijamante, rekao da se ranim. Vidi,
tuže, vidi pećine. Pa šta ti je, ouu, jel moguće ovo? Ima li da mi dam pa tu negdje mora bit Rocky. Ovo je da nema nijednog diamanta, eno emeralda šone. Gdje je emerald? Eno ga gore. Šta je ovo sa emeraldima, ovo je drugi emerald danas. E šone, slušaj me sad ovako. Slušam. Vrijeme je možda da napravimo ovaj pickaxe. Ali hoću ja još jednom sam da iskopam, idemo 3-4 sat. O, impeza, ohoho, dobro. Imao dajmonda. Imao dajmonda, nema dajmonda. Ali gledaj šta je XP-a buras. A, pa to od uglja znači. Pa ja, pa normalno, majmune, jedan malo uglja, malo lapiza, malo ovog, malo onog. E, gledajte sad ovo, ljudi. Lapiš ti mene. Ma lapiš ti mene, peđarčina jedna. E, gledajte sad ovo, ljudi moji. Znači, pravimo ovako. Znači, dobijamo, i jo, impe, u stvar, čekaj, kako pravimo jebote fes? Šta kako pravimo? Uzimamo, jel pravim, ne pravimo isto ko što pravimo wooden pickaxe, tako? Ma ne praviš konjino, slušaj me ovako, uzmeš cobblestone. Znam, 9 komada staviš u krasnu. Znam, ne ješ ti meni ništa govor, znači, pazi, evo ja napravio. Jesam napravio. Opa, ljudi, da vidimo jesmo dobili. Impe. Šta sam napravio? Impe. Šta je? Ne stom pickaxe, majmune. Nije nestog, samo klikni dole na inventor i zna se zbagovat, ništa se ne brinu. Pa gdje na inventor, nema ga, nigdje im padne. Eto tvoj, konjino jedno. Daj vam, dobro, evo ga, ultimate stone pickaxe. Nema ovaj šane, bez mene ništa ne zna. Sutedi mi govna, majmune, jedan ti, jedi mi govna, izvinite ljudi moji što je tako, ali tako. E sad, Impe, gdje ćemo testirat ovo? Sačkaj da testiramo, sačkaj da ja napravim. Ajde, nema problema, čekamo da majmu napravi, ljudi, vi ste svjedoci da mi je nestalo, znači da mi je nestao pickaxe iz inventorija. Nije, ti nestao, sam se zbakuo majmune jedan, tu je. Pa nema ga i, ali čekaj, možda je stvarno zbakuo, ne znam. Eto ga, napravio sam je, hajde nebitoš, napravio. Evo ga Impe, pojavio se. I konjino jedan, sad ja tebe nabio nogom. Pa, marš majmune jedan, nije do mene, šta da radim, Impe je spreman. Trenutak istine, ljudi. Stari konj da pokupimo, da ne zabaguje. Ajde, dobra ti je ta. Ima puno stvari na podu. Sam polako, evo ga. Jer to je to, sve smo pokupili. Eh, 11, ako sad ne bude dijamanata, ja žena bi moj majka. Vidi Impe, ovo, još jedan emerald. Uf, to ne diraj, hajde, kopaj ovo. Može. Tri. Evo ovdje. Tu, jel? Tri. Ja. Četir. Čekaj, ovako ćemo. Ostan tu iza mene i ne miči se. Tri. Oto, ja sam. Četir. Sad. Oj! Dijamanti! Jesu! Ma to je to, ma to je to! Hashtag Impe i Šone projevi dole u komentarima, braćo i sestre! Znači, ja mislim da je ovo dovoljno. Znači, ja mislim da smo mi ovo prešli igricu. Impe! Halo! Halo! Jao Impe, s čim ćemo mi ovo iskopat mrvu ti je? Halo, s ovim. S kojim? Ne može. Ne možeš one, nemoj džaba, morat ćemo napraviti iron, ali to za sljedeću epizodu. O! Ja mislim da sam zajebo čitav svijet. Jesi, aaj! Šta je ovo, ljudi moji, šta se dešava? Gdje je ovo, što si uradio, konjino jedna? Gledaj! Oj, laguje server, ljudi. Gdje neće... Šta su radili? Au. Au, bratine. Au, bratine i sestratine. Ma ne, ovo je ubijisto. Opa, Impe. Joj. Dobro je, zamal da se zapalim. Ništa ljudi moji, vidjeli ste, mi smo našli dijamante ovdje u ovoj epizodi. Ako želite da testiramo i ovi ostali pickaxe, pišite nam dole u komentarima. I to je to, mi ćemo ovdje sada stanimo. Ne zaboravite da posjetite brate Impeta. I endito finito, aj poj braćo.